učionica zvučne etnografije. Dobar dan svima. Ja sam Iva Janković, diplomirana antropološkinja i trenutno studentkinja Centra za obrazovanje nastavnika na Filozofskom fakultetu. Želela bih sa vama da podelim svoje iskustvo dok sam bila nastavnica građanskog vaspitanja u nekim srednjim školama u Beogradu, gde sam bila iskreno fascinirana u negativnom smislu u izjavama mladih, to jest srednjoškolaca. Jedna od tih izjava je bila: Rome treba eliminisati. Pred tom rečenicom ostala sam apsolutno bez teksta i toj devojčici sam upitala pitanje: ok, ali šta znači eliminisati jedno ljudsko biće? Ona nije znala da mi da odgovor. Takođe, bila sam u stvari iznenađena najviše tom ravnodušnošću i lagodnošću da ti tako klinci izjave neke reči pune govora mržnje, a da ne osjećaju nikakvu odgovornost iza svega toga. Tako da iz nekog besa i revolta rekla sam sebi: ok, čekaj, nešto mora da se menja. Kako ćemo to da menjamo? Nemoguće je da ti klinci tako izjavljuju te rečenice, a da se u školi retko ili skoro nikada pominju marginalizovane grupe i problematika koja u svetu ide. Razmišljala sam i pronašla neka istraživanja koje se tiču uopšte stavova srednjoškolaca u Srbiji i čula, to jest videla zastrašujuće podatke. To je da 72% srednjoškolaca smatra da je muškarac taj koji treba da odluči kada će doći do seksualnog odnosa između muškarca i žene i tako dalje. Naša ideja jeste online radio emisija koja može da ima promenu, to je online radio emisija za srednjoškolce koji će stvarati za srednjoškolce, a ideja je nastala iz zvučne etnografije, to je projekta koji sam već organizovala sa svojim timom, bio je podržan od strane rekonstrukcije ženskog fonda. Tako da mi želimo da stvorimo prostor za mlade, tako što ćemo okupiti 6 do 8 srednjoškolaca online konkursom, organizovat ćemo za njih radionice, sa njima u stvari radionice gde će oni biti ti ključni akteri, gde će oni se preispitivati, gde će intervjuisati određene ljude i nadamo se da ćemo ih motivisati da stvore određeni sadržaj koji će kasnije prezentovati, koji će iskomunicirati sa njihovim vršnjacima. Znači, mi njima dajemo ulogu vršnjačkih edukatora i edukatorke, što je, po mom mišljenju, jako važno danas. Takođe, kroz pripremu tih radio emisija koje se dešavati, mi ćemo mladima omogućiti neke praktične veštine, to jest upoznaćemo ih sa radijskom opremom, znači kako da snimaju, kako da montiraju. Takođe, pružit ćemo i neke alate koji su besplatni i jednostavni za korišćenje u svrhu emitovanja tog sadržaja na internetu. Takođe, želim da pomenem zašto internet radio, zašto se mi sad za Boga bavimo nekim internet radijom za srednjoškolce, a to je upravo to da mi želimo da našu ciljnu grupu, da dođemo do nje, a to su upravo klinci koji žive na internetu, oni su odrasli na internetu i svakodnevno komuniciraju kroz internet. Tako da ćemo uz pomoć društvenih mreža doći do neke veće zajednice koje će nas pratiti, ali paralelno nam davati i feedback o našem radu. Naša misija, to jest moja misija u kojoj veruje i sada moj tim, jeste da se stvori zajednica srednjoškolaca, ali i srednjoškolaca koji se kritički osvrću prema realnosti u kojoj žive. Znači, to je društvena, ekonomska, politička realnost u kojoj mi živimo. Oni ne mogu da budu ravnodušni i oni ne smeju da budu ravnodušni. Znači, mi moramo njima da pružimo neki drugi kanal, znači nešto drugo što se mladima danas ne daje. Mladima je data uloga, pasivna uloga. Od njih se ne očekuje da nešto odreaguju. Znači, mi njima dajemo tu snagu, to da budu aktivni i da reše nešto u ovom društvu, znači za svoju ekipu, za svoje vršnjake i pokažu im nešto drugačije. Rečenica svako dete izvučeno iz učmenosti jeste potencijal. Želim da se zahvalim Sonji Dakić za ovo, ne znam da li je ovde. S njom smo pričajući juče tokom projektne klinike, da kažem, došli do ove neke rečenice koje jeste naš motiv, glavni motiv. Ako utičemo na jedno dete, pa mi zaista verujemo da ćemo uticati na još 5, pa na još 5, pa makar to bio neki duži period. Naša online radio emisija, to je zajednička naša i emisija srednjoškolaca, ima tu snagu. Ima snagu zašto može da predstavlja jedan obrazovani model gde su mladi ti koji se pitaju, a zaista verujemo da obrazovanje to koje ima moć da menja stvari u društvu u kome smo mi danas.